Pressing. Pressing. Dragi slušalci, dobro jutro. Ja vas pozdravljam, pozdravljam i sve vas koji preko streaminga, dakle preko našeg portala gledate ovaj program. Naš gost, kako smo najavili, dragi gosti, je dr. Vasil Velčev, zamjenik predsjednika opštine u Dimitrovgradu. Čovjek koga dugo znamo i ja lično, onako privatno, sa kojim se poštujem, Boga mi, više, neću da kažem koliko godina, da nam ne bi do kraja otkrivali godine. Gospodine Velčev, dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav Nešo tebi, pozdrav slušalcima. Meni je drago što sam tu. Kao što si rekao, naše dugogodišnje prijateljske veze su takve kakve su i nikad se, uvek su bile najbolje što se može. Odrasli smo, da tako kažem, zajedno. Vi ste pirotski đak, tako da, ali da ne vraćamo prošlost, da gledamo na... Tako je, pa ponekad i treba da je vraćamo, jer je ta prošlost bila vrlo lepa. Tačno je, ja sam pirotski đak i sve lepe uspomene koje me vežu u životu, me vezuju na neki način i za Pirot. I dan danas ja sam završio fakultet specijalizacije u Nišu, međutim Niš kao grad bez obzira na to me ne vezuje koliko, kako me vezuje Pirot sasvim na drugi način, ili ja kad dođem u Pirot dolazim kao u moj grad, jer me sve one uspomene iz mladosti, one kad je bilo stvarno najlepše, vezuju za Pirot. Vi ste lepo rekli da neke stvari u životu moramo sačuvamo u onom privatnom delu, ali mnoge stvari treba se sačuvaju i kada je u pitanju politika, kada je u pitanju rukovođenja opštinom i tako dalje. Vi ste bili ranije u vlasti koja je u Dimitrovgradu imala svoje vrednosti i ja se sećam, jedno vreme sam isticao dimitrovgradski primjer kao nešto što je dobro u mnogo čemu. Vi ste se sada vratili, da tako kažem, ponovo. I ono što ću vas pitati, to je, različite su vremena. U ono vremenu se nekako mirnije, da tako kažem, radilo i vodilo opština. Sada su neka turbulentna vremena u kojima je mnogo toga teže. I to narod treba da zna, nije lako ljudima koji žive na našim prostorima ovde, ali nije lako ni onima koji su u vlasti s obzirom na brojne izazove. I kad napravimo neko upoređenje između onog vremena i ovog vremena, zaista ima dosta izazova i čovjek mora da bude mnogo oprezan. Sasvim si Nešo u pravu. Mnogi misle da je doći na vlast privilegija. Međutim, po meni to je daleko od privilegije, to je velika obaveza ako čovjek hoće da taj posao radi onako kako treba. Ti znaš da je 27. januara došlo do promjene vlasti u Dimitrovgradu i došla je nova garnitura. Sem eto mene koji sam u nekom periodu 4 godine bio na ovom istom mestu, i kod mene se lično ništa nije promenilo. Ja i dalje sa dolaskom na ovo mesto osjećam veliku obavezu prema našim građanima i lično želim da me oni i tako doživljavaju. Tačno je to, živimo u strašno turbulentnim vremenima. Republika Srbija kao država je nasledila velike probleme i iz tog kruga nekako mora da se izlazi. Mi kao lokalno rukovodstvo, na čelu sa predsjednikom opštine koji je mlad, energičan, odličnog znanja i veoma pošten, trudimo se da sve ono što se dešavalo u ovih proteklih dve godine otprilike, sad vratimo i da dovedemo sve to u skladu prvo sa zakonom, a i u skladu sa potrebama ljudi u Dimitrovgradu. Još jednu dimenziju želim da vi me provocirate, s obzirom da vas znam kako ste čovjek, da ste smiren, da ste odmeren, da niste konfliktan. Došlo je neko drugo vreme gde se drugačije i radi,
i gde, da tako kažem, ima dosta izazova i kod onih koji su u opoziciji, a i kod onih koji su u vlasti. Gledamo i sednice parlamenta republičkog, gledamo i konferencije za novinare, imamo i naše primere tu oko nas i tako dalje. U kojoj meri je moguće uspostaviti mir da bi se radilo i imati te neke karakteristike u radu koje imate vi privatno kao čovjek? I da li je to uopšte moguće, s obzirom na to da iza svakog ugla čeka neki, ja ih tako zovem, neki naučnik, neki kritičar, da li je to čovjek iz opozicije ili je to neko ko, iz naroda, koje već to ne zadovolja nečim, puni su na mailovi svega i svačega, nema dobronamernosti. Koliko je moguće u ovakvom vremenu biti ovo, biti to što vi poimate kao čovjek? Da ti kažem nešto, ja polazim od toga da svaki čovjek u biti mora da ima svoju savest. Ako ima svoju savest i ako se ujutru kad ustane, figurativno kažem, pogleda u ogledalo i vidi sebe, on mora da zna da iza tog svog lika u ogledalu mora da stoji nešta da bi sutradan kad se ponovo pogleda bio zadovoljan. Moguće je po meni. Moguće je po meni saradnja, ali kažem, sve to mora biti zasnovano na savesti, a ne na političkim interesima i na jednostavno stvarima koje, bez obzira što mi kažemo da politika, neću da kažem prljava stvari, ovo sve, jer to je vrlo teška reč, ali politika je nešto komplikovana, neka bude komplikovana. Međutim, i politika, teorija sve mogućeg, tako je, ako se politika shvati ispravno i ako politika bude u službi građana, onda tu politiku svi treba da prate. Međutim, i bilo koja vladajuća koalicija, pa i sad, mora da sagleda i da u dovoljnoj meri odmeri šta može da joj pomogne opozicija, bilo gde, od Republike pa nadalje. A opozicija mora da bude dovoljno poštena da stavi svoje interese u interes građana i da zaboravi trenutno borbu za vlast. Borba za vlast dolazi onda kad dođu izbori i kad građani izađu i mere kako učinak vladajućih, tako učinak i opozicije. Uzeli ste mi pitanje, upravo sam o tome želeo da malo, ovo je uvodni deo razgovora, da malo popričamo. To vidimo i u republičkom parlamentu, to vidimo i u našim parlamentima. Narod prati sve to i narodu je značajno da opozicija bude kvalitetna. Narodu je značajno da opozicija ima kvalitetne predloge, da na kvalitetan način kritikuje, da ima dostojanstva u nastupu i pretpostavljam da u tom smislu i na takav način bi došlo do nečega što bi bio novi iskorak, jer i vlast treba sluša kako reaguje opozicija i da korektno prihvata neke korektne predloge. E sad, te direktne uvrede, niski udarci i tako dalje, to ne vodi ničemu i ne donosi nikome poen. Dakle, dobra opozicija će inicirati još bolju vlast, a kad dođe u izbori, onda će narod kazati, ovi iz opozicije su bili odlični, imali su izuzetne ideje, mi ćemo za njih. Normalno, i to bi otprilike tako trebalo da bude. Da bi to trebalo da bude, ponovo kažem, mora svako da radi po svojoj savesti i mora svako da se trudi, jer i interes opozicije, ja pretpostavljam, polazim i od sadašnjeg trenutka, interes opozicije mora da bude da prvenstveno narodu u našoj državi bude bolje, a stranački interesi mora da se stave u drugi plan. Pa kad narodu omogućimo život koji je stvarno dostojan našeg naroda, a ja stvarno mnogo volim naš narod, i da se kad njegove interese ispoštujemo, kad njegovi interesi budu zadovoljeni, onda će narod
da jednostavno bude slobodan na izborima i da se ne vezuje i da se ne vezuje za određene stvari po principu jao što mu je ovaj rekao, jao što mu je onaj rekao i tako dalje. Ideje, to ne vodi za predloge, ničima, nego za ideje, za predloge, za bolji život, za bolji način života i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Prema tome u celom tom krugu osnovno je da političke stranke, bilo koja, počev od moje pa nadalje, moraju prvo da gledaju interes naroda, a da posle toga stranačke interese rešavaju na stranačkim organima i da se spremaju za naredne izbore, a narod dobro meri i dobro gleda, bez obzira što mi mislimo, izbori su, eto, izađe se i glasa se, ovo sve nije tačno. Naš narod je dovoljno pametan, naš narod dovoljno razume stvari i naš narod kad izađe na izbore, on ume da odmeri i da izvaga gde i kako i kome će se prikloniti. Samo da dodam, vi ste dugo godina član Socijalističke partije Srbije, tako da znaju naši slušalci, Dimitrovgrađani znaju kojoj stranci i kom načinu života i razmišljanja pripadate. E sad, ovo je bio uvod, želeo sam da vas približim onima koji vas manje ili više znaju, ali da još jednom čuje, s obzirom se išao na sigurnu kartu, znam kako ste čovjek, tako da sam nekako i sugestivno se ovo pitao, očekujući i znajući i pretpostavljajući ovakve odgovore. Ne bih da sad pre nas potop, posle nas sijaće, ne znam šta i tako dalje, ali ću vas zamoliti, vi ste bili u vlasti, pa je onda došlo do toga do čega je došlo, sada ste se ponovo vratili, da konstatujemo, vi ste onda u seriji napravili nekoliko sednica skupštine, nekoliko sednica veća, neću to da nazovem da ste pokušali da vratite stvari na svoje mesto, ali koji su to prvi koraci bili koje ste preduzeli? Pa mi još uvek preduzimamo prvo korake, još uvek sve korake. Traje ta faza nismo, još. Pa još uvek nismo preduzeli sve potrebne korake, međutim intenzivno... A dobro, vi ste koliko vremena, mesec dana? Mesec dana. Za mesec dana priznaćeš nešto da dajmo može vam nešta, ali ne može sve da se dajmo završi. Dajmo vam 100 dana. tako je, bar sto dana. Dobro. Što se kaže popularno. Da. Međutim, mi... Kad kažem nismo poslednji korak preduzeli, poslednji korak će biti rebalans budžeta. Do rebalansa budžeta mora da dođe, jer je rebalans budžeta, jednostavno narodski da kažem, prenaduvan. Mi smo razgovarali, izvinite, čak je bilo i ovde komentara, ja sam razgovarao sa ljudima iz lokalne samouprave Pirotske. Kad smo čuli 800 miliona budžet, to su ljudi bili unezvereni. Dakle, toliko para, bravo za Dimitrovgrad, međutim, ispalo je drugo. To je taj, kako obično kažemo, jeftini populizam. Jer staviti budžet na papir, a ne razmišljajući o prihodnoj strani, to je po meni jednostavno ne neznanje, nego pokušaj zavođenja naroda da građani pomisle kako je to izuzetna sposobnost koja obezbeđuje te pare. Međutim, tih para nema. Budžet od prošle godine koji je bio na 600 i nešto miliona je ispunjen negde oko 70 i nešto posto. Odakle sad? Od jednom, od 600 i nešta na 809 ili koliko. Ne, mi smo se pitali, izvinite. To je nemoguće. Znamo kako se puni budžet. Pa, znamo kako se puni budžet. Znamo koji su transferi, znamo da je sve to dosta toga racionalizovano. Ne. Jeste da postoje određeni prihodi i gore sa granice, ali sve to kad se sakupi? Sve to kad se sakupi, otprilike sad kad radimo budžet, mi ćemo da dovedemo budžet u granicama realno. Faktički vi u drugom mesecu ove godine radite novi budžet. Pa evo spremamo se. Ali kad blaže zovete rebalans. Pa, ajde, tako se kaže rebalans, ali u stvari uradit će se novi budžet i sve te jednostavno preambiciozne stvari, ajde blago kažem preambiciozne stvari koje su u ovom budžetu moraće da se doteraju u red. I mora da se naprave prioriteti koji će se uklapati u sredstva sa kojima mi raspolažemo u budžetu. Drugačije neće moći i budžet će biti realan,
realno ostvarljiv i u odnosu na visinu tog budžeta moraće svako od korisnika pa do nas funkcionera da se ponaša onako kako treba, jer ćemo inače da ugrozimo likvidnost opštine, a to će biti veoma teško za sve što funkcioniše u Dimitrovgradu. Dobro, to je to što je prvo što se tiče budžeta. Šta još, ne mogu kažem zatekli, onda znači ulazimo u nešto drugo. Šta je još što ste ocenili da treba korigovati? Znaš kako nešto, neću ja, a i ti to lepo postavljaš, neću ja sad da koristim... Izbjegavam to, da. Da koristim ovaj radio koji vrlo cenim i koji je vrlo popularan, da ga koristim da pljujem po bilo kome. To bi bilo ružno i ja, nisam, i ja nisam takav čovjek da to radi. Ja polazim od činjenice da svako ko dođe na vlast, on se trudi da uradi ono najbolje što može. I to je za meni neka normalna stvar i svako treba tako da se ponaša. Kad kažem to, onda mislim da niko ne treba da laže narod, da niko ne treba da mu daje lažne nade i da niko ne treba, i da niko ne treba da radi stvari koje niko nije do veka i kad on ode da će da ostavi u opštini ršum, da tako kažem, i da posle iz tog kruga neće moći da se izađe. Ova promjena je po meni došla na vreme, jer tih 809 miliona koliko je budžet, morao bi da se puni kreditom. Nema druge šanse da se izađe iz, ako idemo na okvir budžeta od 809 miliona, jer to je nemoguće popuniti. Znači, jedina je varijanta druga da se traži kredit i da se sve to ostvari. Međutim, uzeti kredit u današnje vreme, to je uvod u problem sa likvidnošću opštine, mada i sad kako je sve to, nama preti realna opasnost da mi tamo juna, jula meseca dođemo u problem sa likvidnošću, što se mi sad trudimo da izbegnemo i nadam se da ćemo izbeći. Vi ste rekli, mi ćemo tamo utorak sredu imati ovde vašeg predsjednika i predsjednika Skupštine, razgovarat ćemo o nekim drugim stvarima ili i o ovome. Vi ste rekli oko 500 ćete ga sada projektovati. Pa otprilike tako, da ne licitiramo sa ciframa ovog trenutka, ali to, ono što je najvažnije, on će biti realan. Da li to znači da je u ovom budžetu starom tih 300 miliona trebalo da bude kredit? Pa sad ne mogu, ne znam njihove namere, međutim činjenice koje sa punjenjem budžeta kako je odo, verovatno bi dovele do toga. Njihove namere ne znam, niti sam se interesovao za to, međutim to je moja procena, jer drugačijeg izvora da puniti budžet nema, nemoguće je. Još 3 minute pa ćemo mali oglasi, za to vreme samo mi odgovorite. Svaka vlast lokalna ima neki koncept razvoja. Zna na koju će stranu, zna koliko će zašta. To je kao u porodici, u domaćinstvu, ovog mjeseca ćemo finansirati, ne znam, jedno, idućeg mjeseca drugo i tako dalje, da se prostremo prema guberu koje imamo. U odnosu na, vi se sada, da tako kažem, pravite taj sistem, ali u odnosu na koncept koji je bio i ovu cifru, na koju ćete stranu, šta će to biti prioriteti vašeg tima koji sada vodi opštinu? Pa prioriteti će biti, kako da ti kažem, započete investicije koje se rade i koje su počele. To ću vas sve posebno pitati. Dobro, a po to će posebno, da, ok. Da. Znači, ovako, generalno samo. Generalno, prvo sa investicijama ćemo nastaviti. Socijalni mir moramo da održimo, o tome ćemo sigurno posle da razgovaramo, i održat ćemo likvidnost korisnika budžeta. Znači, to su tri stvari na koje će se bazirati budžet, međutim, u tom pogledu od svakoga će se tražiti, pogotovo od korisnika budžeta, da pokažu veću odgovornost, mada ne kažem da su oni sad bili mnogo neodgovorni, ali tražit će se još veća odgovornost u utrošku sredstava, u uštedi i u svemu onome što može da pomogne budžetu da on izađe iz problema u kojima može da se nađe.
Dragi slušalci, dragi gledalci, mi nismo pozdravili naše gledalce koji prate ovaj naš razgovor preko našeg portala, preko streaminga. Dakle, 9:28, da napravimo time out. Inače, gospodin Velčev je predsjednik košarkaškog kluba, tako da on zna i samu suštinu ove emisije koja se zove Pressing. Ja se nadam da nije bio oštar Pressing kao Zvezda što igra protiv Partizana. Vi ste Partizanovac, ili tako? Partizanovac. Ne mogu da vam čestitam kup, ali dobro. Pressing. Pressing. Do 10:10, dragi slušalci, gospodin Velčev ima već nove obaveze u 10, tako da ćemo sad malo da ubrzamo Pressing. Možete da igramo malo brže. Nema problema, kako vam odgovara, dakle, imamo vremena još. Ovo što ste rekli malo pre, generalno da govorimo, nastavit ćete. Mi sad govorimo o budžetu koji nije usvojen, tako da govorimo uslovno, ali govorimo u principima. Govorimo shodno vašim stavovima. Malo pre ste rekli da investicije ćemo zaokružiti koje su bile, da socijalnom politikom ćemo se baviti i dalje. Pretpostavljam da će biti sve to modifikovano, pa ću vas zamoliti. Vi morate završiti ono što je započeto tamo, onaj bazen, ne znam šta još i tako dalje. Apsolutno, mi te investicije koje smo... Jer je to za građane, to je za sve vas. Koje smo mi počeli, bazen smo mi počeli, pa smo prekinuti i ovo sve, bilo je kako je bilo. Ne mogu da kažem, u vreme prethodne vlasti je dosta toga i urađeno oko bazena. Međutim, mi sad to treba da nastavimo i da za kupališnu sezonu obezbedimo da bazen, gradsko kupalište počne da radi. To nam je obaveza i to ćemo sad, evo, sa početkom građevinske sezone da počnemo da radimo. Drugo što treba... Iz kojih sredstava, kada ste vi krenuli? To su budžetska sredstva. Sve vaše čisto. I ovo sve, da, tako je krenuto. Jer takva je bila odluka. Kakva je bila procena? Koji iznos? Pa iznos, ja no, sad se to promenilo. Cifara se ne sjećam, međutim onda je bila procena da će za nekih 10 miliona da se kupališni kompleks završi, a da onaj deo, mislim na ugostiteljski objekt i na sve to, da se ide u kombinaciji sa privatnikom koji će da javno uloži privatno sredstva, partnerstvo, da, da. Koji da uloži sredstva i koji će posle toga u saradnji, pa ideja je bila dobra. Međutim, sad ćemo da vidimo na koju opciju ćemo da idemo, a ono što je važno, mi ćemo da se potrudimo da ove godine kupališni kompleks proradi kad dođe sezona. Drugo što treba da završimo, to je ulica Georgi Dimitrova, znači nastavak od onog izgrađenog dela od Lukavačkog mosta pa do kantona dole, i to ćemo da se potrudimo da završimo. Evo sad analiziramo sve to, videlo se sa nadzornim organom da je projekat koji je napravljen za ulicu Georgi Dimitrov dosta šupalj. I evo sad sa nadzornim organom pokušavamo da sve te nedostatke u projektu ispravimo u hodu i da požurimo da što pre to završimo. Mene je sinoć iznenadio nadzorni organ, jer je on dao svoju prognozu da bi to trebalo tamo do juna meseca da bude gotovo. Daj Bože da bude tako, ja ću da se radujem. On je stručnjak čovjek, verujem njegovoj prognozi i kažem ajde da vidimo, pa ako ne bude juna, neka bude jula, ali sigurno će ulica biti gotova. Ostale investicije. Evo mi sad imamo problem i sa mokrim čvorovima u opštini, ali je tu također napravljen pod firmom investiciono održavanje projekat koji je apsolutno šupalj. Mi smo sve to nasledili i po ovome kako radi izvođač radova i kako mu to sve prihvata nadzorni organ, ispašće da će ti mokri čvorovi danas koštaju i ohoho preko javne nabavke koja je bila na tenderu, dobio izvođač i sve to. Međutim, znate kako oni rade, tu su sad dodatni radovi kad je projekat šupalj,
onda su tu dodatni radovi, dopunski radovi, kako kažu izvođači, i mi iz toga mora da izađemo i vrlo ozbiljno se bavimo time, jer ne želimo da prihvatamo bilo čiju nemarno što se tiče toga ili čiju, bilo čiju želju da on u tom poslu uzme više pare. Ovo govorimo o investicije koje su započele i koje ćemo mi da dovršimo. Šta ćemo dalje da radimo? Sad ćemo da sednemo da u planovima direkcije za izgradnju i u planovima opštine i sa mogućnostima budžeta da napravimo detaljno šta će biti prioritet za ovu godinu od pomoći mesnim zajednicama pa sve nadalje. Da. Ništa neće da se radi ad hoc bez plana, bez proračuna finansijskih sredstava koja za to trebaju i, kažem, sve u okviru budžeta. Tako da ovog trenutka, pošto nemamo još uvek definitivno... Tako je, uslovno pričamo, da, samo da, tako general. Da, ja kažem samo naše planove ovog trenutka, da. Međutim, sigurno ćemo se sagledati, jer već smo na veću doneli zaključak da uputimo svim mesnim zajednicama da nam iskažu prioritete. Tako je. A onda ćemo od tih prioriteta da mi izaberemo shodno mogućnostima gde će šta i koliko ove godine da se uradi. Dimitrovgrad i Pirot su bili poznati po tome da su izdvajali sredstva u poljoprivredu, fond za poljoprivredu postoji. Kakav je tu koncept? Kakav je tu način razmišljanja? Juče smo skinuli tu tačku sa dnevnog reda veća, jer smo hteli da se još malo doradi i da se još malo dopuni. Generalno, mi ćemo poljoprivrednim proizvođačima da pomognemo u svakom slučaju. Vidjet ćemo kako i koliko. Jer mi možda pričamo raznorazne priče, međutim, poljoprivreda je jedna od razvojnih šansi Dimitrovgrada. Absolutno. I razgovarati o nekim projektima, o dovođenju investitora, o zapošljavanju ljudi, ovog trenutka je sve to na vrlo tankom štapu. Što to kažem? U ovom trenutku, u situaciji u kojoj je država Srbija, ako Republika ne kaže investitoru da, mi ti dajemo to i to i ti ideš u Dimitrovgrad, od toga nema ništa. Da. Mogu ja da pričam sad da ću ja da otvaram pogone, da zapošljavam i ovo sve, ja bi lagao naroda, a ja neću to da radim. Našim građanima mora da bude jasno da u saradnji sa Republikom, a moram da kažem da se narodni poslanik uz nas svojski strudi gore u Republici da Dimitrovgradu pomogne što više. Veća Dimitrov je gost, samo da kažem, ponedeljak u emisiji Presing, pa ćemo ga pitati. Drago će mi biti, ali moja lična procena je da on sve svoje snage ulaže da u ovom trenutku što više pomogne Dimitrovgradu i imali smo uspeha i ovo sve. Direktno je njegova zasluga, zaboravio sam malo pre da kažem da što se tiče investicije u domu zdravlja, što se tiče grejanja, promjena kotla i sve to što se radi, direktno njegova. I šta se desilo? Kad smo mi došli u budžetu, u prihodnom delu su bile pare. Jedina investicija koja je potpisana sa Republikom, to je bila ta. U prihodnom delu su planirane te pare. U rashodnom delu nisu. Nema ih. Nema ih. I to je prosto neverovatno koje su stvari one radili, o čemu nisu vodili računa ili nisu obezbedili. Faktički nisu obezbedili pare. Nisu obezbedili da te pare možeš da potrošiš. I tako dalje. Ali to smo sve sad doveli u red, ide svojim tokom. Napravili smo brzi rebalans da bi konkurisali i raspisali neophodan tender i sve to, da bi završili to dom zdravlja i tako dalje. U hodu menjamo, podhitno se zakazuju sednice veća čak i skupštine da bi mogli sve to da prevaziđemo i da neke rokove ispoštujemo. Evo ja gledam, imali ste nedavno sednicu skupštine 21. Mnogo je tema bilo na dnevnom redu, sad po ubrzanom sistemu radite. Pa mora tako, jer rokovi su, da tako kažem, veoma, veoma kratki i naša želja da od budžeta pa sve nadalje dovedemo u neke normalne okvire, da se ne
ne svode stvari isključivo na odluke predsjednika opštine ili na zaključke veća koji nisu u njegovom domenu. A to nam se dešavalo u prethodnom periodu, jer pogledaj, čim se odlukom predsjednika daje nekome određena sredstva na bilo koji način, to je znači uvod u ono što su prethodnici volili da kažu političku korupciju, a mi to gledamo da izbegnemo na svaki način. Gospodine Veličev, poznato je na koji način se sve puni budžet. Ja ću morati da vas pitam kakva je situacija što se privrede tiče. Vi imate bivšu Slobodu, to je Intertekst, je li tako? Da. Koji radi, šta još radi, jer odatle također treba da se privuku sredstva u budžet. Tako je, sasvim si u pravu. Intertekst je sreća za Dimitrovgrad. I Intertekst je u onom vremenu nastao isključivo zaslugom direktora u Dimitrovgradu, gospodina Todora. Prema tome, to je jeste veliki uspjeh, i kamo sreće da smo imali još takvih ljudi koji će sopstvenom inicijativom da naprave nešto u Dimitrovgradu. Mislim na gumaru koja je propala ovako bez ikakvih... To stoji, ostali zidovi sam. Stoji, ostali zidovi tamo, cile, evo sad smo mi kupili, nasledili smo od prethodnih ovih rukovodilaca u opštini, smo kupili onaj prostor cileta sa svim zgradama tamo i ovom, i spremamo i to za investicije. Znači, mi se pripremamo, imamo te dve industrijske zone gde smo mi počeli da ih opremamo, pa se to sad nastavilo, nastavit će se i dalje. Naš je zadatak da omogućimo da mi, kad neko dođe, da imamo šta da mu ponudimo. I mi ćemo to da uradimo. Od infrastrukture i pa nadalje. Da on zna, ako dođe, da, ovo je za recite to. Recite mi, tako je, upravo to. Balkan, Metalac, da ne nabrajam šta još. Šta je živo od svega toga? Pa, znaš kako, Metalac, eto, živi. Bori se. Da ne kažem životari, ali živi. Metalac živi, Balkan je ovako, znaš da je on u stečaju, yes. Međutim srećom je... Šta je s onim hotelom? Te hoće srećom da te neće... Srećom je iznajemljen, iznajemljen hotel pametnom čoveku koji je, eto, razradio posao. Dimitrovgrad poznat kao grad gde ljudi rado dolaze, pogotovo u Balkan, petkom, subotom i subotom je to pogotovo puno, jer su nam gosti iz Bugarske koji mnogo vole da dolaze kod nas, i polako se u tom ugostiteljsko-turističkom delu, zahvaljujući prvenstveno ljudima koji se time bave, mislim na Balkan, koji se ozbiljno bave, mislim na Happy Stars, mislim na Kapicu, Lukavici i tako dalje, znači u tom delu ima dovoljno ljudi, dovoljno kvalitetnog posla, znači sve to gura opštino i o sve. A kad dođe neko u Balkan, on svrati u prodavnicu, svrati ovo tamo, prema tome Dimitrovgrad na neki način omogućava se Dimitrovgradu i privatnicima u Dimitrovgradu da na neki način dođu do sredstava koje inače ne bi imali. Jeste da lokalna samouprava nema, Bog zna kakve ingerencije kada je u pitanju privreda, ali eto, tu i tamo po nešto pokušate, pomognete, stvarate uslove da investitori mogu da dođu. Pirot tu pokušava i sa slobodnom zonom, i opština je dosta toga uradila kao opština sa posebnim, dobila je one certifikate i tako dalje, ali imali nekih ideja, imali nekih naznaka da bi možda neko od investitora mogao da se pojavi? Jedno vreme je bilo neki priča, radit će se ovo, radit će se ono. Pa ja sam ti malo pre rekao, ja uvek izbjegavam priče. Ja mogu o tome da pričam kad se... Samo onda kad nešto, bude gotovo. Kad bude gotovo i kad se nešto uradi. Da ja obećavam nekome nešto što postoji ili ne postoji, da bi sutra neko glasao za mene, a mene to baš briga. I uopšte me ne interesuje. Međutim, što se toga tiče, ja sam ti malo pre rekao, bez saradnje sa Republikom, koja teli mi ne teli, diktira sa
investitorima, šta ćete posebno se ću vas pitati o vladi Srbije i o prekograničnoj saradnji, još smo ovde na ovom prostoru. Malo pre smo rekli da ćemo govoriti o socijali, o vašem pristupu socijalnim davanjima, načinu razmišljanja, i rekli ste da ćete pokušati da obezbedite uslove da budžetski korisnici nesmetano rade. Dajte mi o te dve teme pomalo. Pa ovako, jedan od naših prioriteta će u svakom slučaju biti i u novom budžetu koji će se uraditi socijalna zaštita naših građana. Jer u ovom teškom vremenu mnogi građani teško žive. Neki krivicom, kako da kažem, društvo u kojoj su se našli, mislim da otpuštanje i na sve to, na propadanje firmi i sve to nije bilo njihovom krivicom, jer su oni bili pošteni radnici, zarađivali svoje lične dohotke i jednostavno takvo je vreme bilo. Sad se sve to promenilo i da bi mi... Koje forme ćete vi? Pa mi ćemo kroz forme socijalne pomoći, znači svim onim građanima koji su u stanju socijalne u toj kategoriji, apsolutno da pomažemo i dalje. Što preko Centra za socijalni rad, što preko budžeta. Narodnu kuhinju nemamo mi. Još u naše vreme je bilo nekih ideja da narodna kuhinja, međutim, kad smo napravili analize, pokazalo se da to ne bi pomoglo mnogo. Onda im ima neke davanja. Oni dobijaju socijalne pomoći u vidu novčanog iznosa po republičkom programu, a i dobijaju nekad iz budžeta. E sad, možda, to ćemo tek da proverimo i da regulišemo kroz pravilnike, jer do sada mnoge od tih stvari nisu regulisane pravilnikom, nego se ad hoc odlukama veća ili odlukom predsjednika, što nije dobro, po meni nije dobro, da uvedemo u pravilnike. I onda će svako iz tog dela znati tačno svoja prava i zna... Da se urede pravila igre. Apsolutno, pravila igre mora da se urede. E sad, mi plaćamo, pomažemo studentima kroz stipendije, pomažemo đacima što se tiče prevoza, ne samo u osnovnom obrazovanju gde smo obavezni, nego i u srednjem obrazovanju. Čak i... Studentima koji putuju u Sofiju nazad, koji putuju po Srbiji i nazad, imaju određena prava i mi sve to nadoknađujemo. Imamo čak i decu sa teritorije Pirotske opštine kojima mi plaćamo prevoz. Dolaze tamo, što je dobro, dolaze tamo. Mi njima plaćamo prevoz. I čitav set tih socijalnih, penzioneri se voze besplatno od 65 godina pa naviše i tako dalje. Pomaže se. Ima tu mnogo da. o tome možemo mi... posebnu emisiju pa da ovo. Budžetski korisnici, malo pre ste mi rekli da ćete pokušati da sačuvate da to funkcioniše. Tu su i škole i kulturne ustanove, imate onaj sportsko-turistički centar. Recite kakve tu situacije? Pa tu je situacija s jedne strane. Oni, to im je i rečeno, i evo i danas će biti sastanak sa direktorima, da se ne ponašaju kao da je budžet koji je trenutno, da je takav kakav je i da oni mogu da raspolažu sa svim sredstvima koje su planirane u budžetu, jer sam malo pre rekao da je to totalno nerealno. Znači, s njima će danas da se razgovara, predsjednik će da razgovara s njima, da se one svedu u okvire budućeg budžeta. To moraju da znaju i van toga neće moći. Ako hoće da bude dobri direktori i ako hoće da pomognu i opštini, a da pomognu i građanima. Znači, tu neće biti milosti ako neko pokušava da probije ovo što je zacrtano, jer mora da se uvede rad i mora da se uvede red. Tu, da oni imaju potpunu slobodu da raspolažu sredstvima, pogotovo sa većim iznosima koji, a da ne traže saglasnost nas gore, koji vodimo računa o tome, Boga mi, to tako neće ići. Jer ako tako dozvolimo, mi ćemo da dovedemo u opasnost budžet, a to mi nećemo da dozvolimo po bilo koju cenu. Rekli smo da ćemo govoriti i o tome. Postoje dakle više nekih izvora
postoje ovo što se uzima i puni budžet kada je u pitanju privreda, ima tamo još taksi i tako dalje. Druga forma, drugi izvor je, su transferi iz Republike i eventualno neki projekti sa njima. I treći izvor prihoda su fondovi, prekogranična saradnja i tako dalje. Rešite mi kako su razmišljanja kada je u pitanju vlada Srbije i da li se spremate za novi konkurs prekogranične saradnje? Pa vlada Srbije, šta da kažemo o vladi Srbije? Kao, ako tako generališemo, vlada Srbije muči iste muke, ali daleko, daleko veće, kao što muku muče i lokalno samouprave. Pa tako je, i ta vlada koja svojski radi. Premijer koji se trudi svim silama da ovu državu izvede na neki čistac, Mi moramo, ako hoćemo, a prihvatamo da je to način da se ova država... Da pratimo ova država, našim primjerom. Tako je, da se država izvede iz ovih problema koje ima. Mi moramo da pratimo to, hteli ne hteli. Od štednje, preko zapošljavanja, preko svega, bez obzira koliko su te mere trenutno nepopularne. Ali mi mora da imamo cilj. Oni nisu transfere smanjili, što je jako bitno. Transfere nisu smanjili, da. I što je najvažnije, transferi se 25. 26. apsolutno u dan svakog meseca isplaćuju. Ranije ste imali, prema tome, da. Ranije ste imali sa nekim ministarstvima dobru saradnju. Pretpostavljam da ćete vraćati to. Imaćemo sigurno i sad, ali u tome će biti daleko, daleko više reda. Jer, rekao sam malo pre, kao i što mi moramo opština, korisnici, da se racionalno ponašamo, tako se ponašaju i ministarstva. Ranije je bilo drugačije. Po kanalima vladajuće stranke je to išlo i stvarao se privid da je sve idealno, da para ima, da zaslugom narodnog poslanika u prethodnom sazivu Zoranom Petrovom, sve to može da se uradi. Ispalo je da nije baš bilo dobro, jer su mnoga sredstva jeste dobijena iz Republike po možda i bez kriterijuma, bez nekih merila, čak i dobijena, a kako su se trošila, to neka oni analiziraju sami sa sobom, jer se vidlo da mnoge stvari tu nisu bile uređene, jer kad kažem to, mislim i na neke infrastrukturne objekte, mislim na delu poljoprivredno, kad smo dobijali krave, pa mesto da formiramo gazdinstva sa 5-6, mi smo ih delili po jednu, dve, što ja kažem, ajde da kažem, naški da mlazuju i da kusaju, da. Mleko, a to nije proizvodnja. To nije proizvodnja, a tako je rađeno, tako da smo izgubili neke korake, nismo formirali ta gazdinstva sa 5 do 10 krava koja bi bila ekonomska. Ozbiljna gazdinstva koja se održiva. Tako je, to je bila moja ideja. Nisam uspio da je proguram jer sam bio u manjini. Reste mi, šta sad? Odlaže se ovaj konkurs preko granične saradnje, ali će ga sigurno biti. Da li ste spremni s nekim projektom? Ne mogu da kažem da li ste spremni, jer tek ste krenuli. Ali u kom pravcu idu razmišljanja kada su ti projekti u pitanju? Ovako, to su veoma značajne pare koje dobijamo na račun naše pameti, načina razmišljanja, pravljenja projekata. Projekti u svakom slučaju postoje, međutim naš je stav da u tom delu neke stvari treba da se promene. Evo, je pogrešno da me shvatiš, ja nemam ništa i protiv kulture i protiv bilo čega u toj sferi nadgradnje, što kažu. Naprotiv, uvek sam bio spreman da pomogne ovo. Međutim, na čemu su se bazirali naši projekti? Naši projekti su se u prošlosti bazirali na tome, što ja kažem prosto da me razumu slušaoci, da igram oro. Ne može tako. Ne može mi samo da igramo oro. Sad će da se rade projekti isključivo koji će da materijalno doprinesu Dimitrovgradu. Da se vide. Nešto,
ostane, da se nešto vidi, da ima korist za narednih 10, da od toga imamo koristi za narednih 10 godina ili sad više. Sad pravimo poređenja, Pirot je, kada je u pitanju prekogranična saradnja, grdne projekte napravili. Apsolutno, i treba da nam bude, treba da nam bude i primjer. I tu možete da napravite dobro saradnje. Tako je, treba da nam bude primjer Pirot, pa treba da nam bude primjer i Bela Palanka, ili Bela Palanka je sa Montanom iskoristila dosta toga da joj ostane materijalno. I tu i timski treba da nastupamo dalje. I kao okrug. Imamo mi dobar tim, to je posebna priča. To je posebna priča da mi kao okrug, moramo da sednemo i da napravimo te kontakte prema susednoj Bugarskoj, dakle, u tim IPA fondovima. Spremamo se u svakom slučaju, imamo projekte, ali kažem, više neće samo da igramo oro, nego ćemo da radimo neke stvari gradimo. Koje će, tako je, apsolutno. I za kraj, gospodine Velče, najškakljivije pitanje. Svaka vlast koja dođe pokuša da neke kadrovske, nova kadrovska rešenja pravi. Pretpostavljam da ćete vi praviti svoj tim, ali da li ćete baš onako skroz da ovog trenutka, takve stvari uopšte nismo spremni. Nisu stigle da radimo. Ne da nisu stigle na red. To ako neko hoće, kao što su prethodnici radili, to možda se uradi i capi gotovo na jednoj sednici skupštine. Smena. Međutim, mi Dimitrovgrad je, moramo da budemo svesni, Dimitrovgrad je mala sredina. Mala sredina. Nema dovoljno kvalitetnih kadrova. I svako ko dobro radi svoj posao, bez obzira na političku pripadnost, on će ti ta, da li on će ostati za Zvezdu tamo, ili Partizan, sve jedno. To je apsolutno van ovog, i mi ćemo se truditi da zadržimo te ljude, ali moraće da izbegnu i da zaborave svoj stranački aranžman, nego da budu profesionalci da tamo gde su i da rade posao za građane Dimitrovgrad. Apsolutno tako. Evo, to je fina poruka za kraj, gospodine Velčev, ja vam se zahvaljujem. Nije vam bilo lako govoriti, s obzirom da ona osnova još uvek ne postoji, novi budžet tek treba da se uradi, ali sam želeo da od vas čujem koji su načini razmišljanja, s obzirom da ste čovek od iskustva. Pružam ruku, hvala vam lepo. Hvala za današnji razgovor, pa ćemo se videti, da samo najavim da ću ponedeljak ovde biti, gospodin Vladica Dimitrov, republički poslanik iz Dimitrovgrada, a da smo dogovarali da tamo sredinom nedelje dođe predsednik opštine i predsednik skupštine opštine. Nisam pitao za zakon o lokalnoj samoupravi, nisam pitao za zakon o planiranju, nisam pitao još za neke detalje, ostavljam da to sa njima razgovaram. Mnogo vam hvala i vidimo se naravno. Nešto hvala i tebi.